Mislim da smo već nešto za javnost govorili tam juna meseca kada su nam dolazili kolege sa Bežanijske kose i kada smo imali jedan stručni skup sa lekarima opšte medicine. Polipektomija je deo jednog velikog nacionalnog programa skrininga za karcinom debelog creva. To je državna intervencija, to je znači ono što država planski radi da bi smanjila stopu učestalosti karcinoma i da bi poboljšala zdravstvenu sliku stanovništva. Sama procedura nije zahtevna, nije obimna za pacijenta, to je jednodnevna procedura, dakle pacijent dođe kod nas, bude pripremljen, odradi se taj zahvat i nakon toga, posle par sati, ide kući. U većini slučajeva, 90 i više procenata, se može smatrati izlečenim. Za onaj mali broj pacijenata kod kojih nađemo da je bolest možda malo uznapredovala, smatraju se neke druge opcije, prvenstveno hiruške, koje je takođe ova opšta bolnica sposobna da odradi. To je ono što bih ja imao nešto da kažem vezano za proceduru. Kao što je direktor rekao, već smo odradili 20-ak intervencija, sve su prošle bez problema, tako da verujemo da će i nadalje tako da se odvije. Ima li vi, izvinjavam se, možda nekakav potencijalna lista čekanja? Jesi tu čeka, da? Ne, više se ne čeka. Do nove godine postojala lista, 10-ak ljudi je bilo, sada je to već sve očišćeno. Dakle, svako ko bude došao na pregled i kome ustanovimo postojanje polipa, u istom aktu će biti polip i uklonjen.